Pozdrav svima ljudi, ja sam Meliodas 69 i danas igramo ponovo Clash Royale. I kako se zove, imamo nešto čestova za otvaranje, 3 komada. Nije puno, ali je bar nešto. Ajmo, hop, mućak, biće kurac. Znao sam, dobio sam pola jajeta. Ajmo, claim, yes, claim, ajmo, claim. Puh! Bolje da sam papir s pelene dobio nego ovoga. To i fina količina para. Ono najbolje, najbitnije. Otvorit ćemo ovaj chest. Ako ne dobijem neki dobar, nekog tipa koji je veliki kurac u Clash Royale, to jest ne veliki kurac, nego neki kurac u ovom Clash Royale, onda ne znam. Ima da se baš razočaram. Dobro. To me ne interesuje. Dobit ću legendary! Yes! Yes! Puh! Nemam pojma, aj Cannon. Cannon je bolji nego Barbarian, Barbarian su smeće. I ovo je smeće u duše. Aj ovo. Nemam pojma, ne koristim ni jedno ni drugo. Ne koristim ni ova sranja. A ovo bar mogu da upgradeujem, onda pa ću dobiti ono golden sranje. Ajmo! Ne znam što sam to izabrao, eto izabrao sam. Klon. Koji legendary ima da dobijemo? Pa kurca mu, kakav je ovo? Znači, od svih mogućih legendarija ja dobijem Dog i Minera. Pa šta i sam mogao dobijem bar nekog zmaja, to mi je nešto drago. Inferno Dragon bi mi baš bio fin, a uzet ću Minera, što da ne. Bar mogu da ga upgradeujem, majku mu. Sad sam se jako razočarao. Razočarao sam se puno. Puno sam se razočarao. Ništa. Ajmo ovako. Ajmo da... Šta sam htio da uradim sad? Ništa. Imam jednu novu karticu. Novu legendary karticu. To sam zaboravio da kažem. I to je... ovaj Royal Ghost. Njega pre nisam imao. Moja kolekcija legendary kartica se polako povećava. Aj njega da upgradeujem. Bar da skupim neke dobre stvari. Stvarčice. Neću. Level 29 smo. Ljudi, level 29 smo. To je dosta dobro. Valjda, ne znam. Ajde da pokupimo još jedan chest ćemo pokupiti na kraju. Ajde. Ajde ovdje dobijem legendary. Ja ovdje dobijem legendary. Ja budu da se hvalim da imam dobar video. Ovo ono. Ajmo. Da ispada sam neki kurac na YouTube-u. Jebote, stvarno dobijam legendary. Slušaj me. Ovako, bože. Ja bi bio presrećan ako bih dobio Inferno Dragona ili Mega Knighta. Znači njih bih najviše želeo. A sad molim te ispuni mi želju jer sam ove nedelje imao, to jest prošle nedelje mi bio rođendan. Pa aj molim te mi ispuni želju. I ajmo! Wizard!
Dobro, može, prihvatam zapravo, nije ni on loš. Barem ima električne moći, meni je električna sposobnost jedna od dražih, doduše nije toliko korisno u Clash Royale, ali nema veze. Ništa, ajmo sada, kako se zove, da sam imao neke izmjene u deku. A, to je to, nisam imao nikakve izmjene, ništa nije bilo novo. Osim što sam upgradeovao Mega Knighta na level 11, a Inferno Dragona na level 10. Otprilike je to, nisam ništa pretjerano specifično menjao. Ajmo. Kad ću ja imati takvog zmaja? Ma jebem tebi i ovog grada i sve. A ovdje ću ovoga da postavim. Eto ga. Opa, tako je. Ajmo Mega Minion, ovaj Minion Hordes. Minion Army. To koji jebim kevu. Jeb kevu svima. To je moto taj. Ajde, šaljem podršku tebi, Baby Dragone, ajmo. Imaš sada svoju mini, pa imaš ono podređene. Ma nemoj mi umreti, ovi su beskorisni bez tebe. Puh, znao sam da si ni za šta. Vid ovo. Ajmo Mega Knight, on će uradi nešto valjda. Ajmo Mega Knight. A kursa ćeš ti nešto uraditi. Ajmo ovako, ima više. A dobro, uradio je nešto. Dosta healtha je Boga mi skinuo. Dosta je healtha ovaj Boga mi skinuo. To je dobro. Ništa, Inferno Dragon i Witcher. Da li će to da bude dobitna kombinacija? I možda i bude. Možda čak i ne bude. Čekaj, eto ga. No šta vi hoćete, pizavima materina? Ja, uništili mi Inferno Dragona. Pizze male, ti pičkice. Jo, ne znam ni kako da ih nazovem više, majku im poljubi. Ti nećeš proći ovdje. Nećeš proći. Ma džabe vam sve, majku vam poljubi. Ma čao bre. Pa 3 zmaja, kud ćeš na 3 zmaja? I Mega Knighta. Pa kud ćeš, brate mili? I evo ti i Skeleton Dragoni, eto. Ako ovih 5 zmajeva ne skinu tvoj tower, ja ne znam ko će. Tako je. Ima i njega da bacim. I za kraj ima i Electric Dragona da ti pošaljem. Pa ti probaj da nas poraziš. Pa džabe što si izašao iz igre. Ja sam pobedio ovaj game. Je li to jasno? Ja sam pobedio, ja! Pa što niste srušili tower? Ja sam htio sva 3 da srušimo, jebi ga. Nema veze. Znači ja sam ovdje pobednik, logično. Šta je ovo? A next arena kao. Jebote. Sad moramo da pobedimo ljudi, moramo! Inače možda pređemo u novu arenu, jebote. A 3 epizode sam samo u areni 12. Nebitno što sam više od 3 godine u areni 12. Tehnički. Ja sam na kanalu što sam snimao serijal, to bila je ovo 3. epizoda. Znači 2 epizode sam snimao u areni 12, evo već sam u 3. epizodi arena 13, to je super. Kad sam najjači. Jo, vidi, ovaj će mi jebati kevu, vidi ovo. Čekaj, jebote, vidi. Pa stani jebote, da ti jebe mater ja. Moram da te pobedim, ne smiješ ti da pobediš, ne interesuje me što ćeš ti u arenu 12, ovaj 13.
Ne interesuje mene to. Puno nešto. Ajmo. Ne, ovaj ne smije doći do towera. Moram ja da skinem tower, ne on. Pa šta sam ti rekao? Tako je, moramo da napravimo neku pometnju, moramo i mi da skinemo tower, bar jedan da izjednačimo. Ma moram da izjednačim jebote, sad nije jasno. Slušaj me, ne budem li pobedio, ja ću ovdje nekome mater jebati. A ti gledaj šta ćeš. Jo, kažem to tebi, takiz, jebat ću ti mater, uživo. Dobre. Ništa, neću ti možda jebati mater. Ali ću ti zato u igrici jebati mater. Mamu ti tvoju, mene si našao. Mamu ti tvoju, jebe ti mater. Mene si našao. Neš mi skinuti tower. Ma neš mi skinuti tower. I možda hoću. Tako je. Šta ćeš sad? Ne možeš pobediti 2 Mega Knighta. Jebi ga, jednog možda i možeš. Pa kako ovoga da pobedim? Pa vidi ovo, kako ja ovo da pobedim? Kako da ovoga oderem, a? Kad ima evoluiranog ovog govnara. A kako? Pa vidi ovo. A nije fair. Igrica mi daje jačeg od mene. Hoću ja da budem jač. Sada, igrica je kriva, nisam ja. Lagovala me. Zabagovala je. Nisam ja kriv. Ja, malo ja da se okrivi igricu. To svi rade. Shut up. To, ajmo, opa. Sad, zašto ja igram protiv nekog koji je već na 4200 trofeja, nemam pojma. Kakav je ovo čudan dek nekakav. Ajmo. Ajmo. Još. To. Mene ne interesuju stvari. Ja ovdje da dođem u sljedeću arenu moram. Znači ne interesuje me. Tačka. To jebemo kevu. To je bitno. Tako je. Ja mislim da Vič može da skine nešto kelpa. Ništa od toga. Neće skinuti nešto kelpa. Sad moram da se malo sačuvam, da malo se zaštekam, da dobijem nešto eliksira, da mogu da spavnem svaku mogući kurac koji mi zatreba. Tako. I sad mogu ovo da uradim. Tako. I sad ću stvorim i Skeleton Dragone, da mogu ja lepo da srušim tower ceo odmah. Ja mogu lepo jebem kevu ovima. Tako je, to. Mega Knight, sad će Mega Knight da mu jebe kevu, brate mi, jako mu ne bu ovi. To! Kako da sam dobio na lotovu milionče, tako se osjećam. Opa! To! Pa nema šta, ja sam, brate, pro u ovoj igrici i to ti je to. Nisam ja bez razloga Melioda 69. To je zato što sam najjači. Bam! 3 zmaja da imam na terenu, pa deš kućeš bolje 3 put po srpski jebote. To mi igrica nagradila, pa imam plus 36 trofeja da bi taman ušao u arenu. Garant zbog toga. I sad sam arena
13. Sad sam neki kurac u gradu. Ne znam što toliko pominjem da sam neki kurac kad nisam, kad sam tek krenuo sa snimanjem YouTube-a, ali eto. Ajde da se pravimo ko da jesam. Opa, imam novi chest. Opa. To. Fino. Čekaj, a šta se ovdje dobija? Ništa, samo se na kraju dobije kao skin. Čekaj, ima i ovdje nešto da se klejma. Opa, još jedan chest. Opa. Epic chest. I opet je neki kurac, to jest ne neki kurac, neka glupast. Ništa. Pa to je to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Otvarali smo chestove, malo smo igrali, došli smo do nove arene. Mislim da je ovo uspješna epizoda. Evo, čak sam je level upovo na level 29. Dobili smo i novu legendary karticu. Tako da ovo je poprilično fina i uspješna epizoda. Aj, vidimo se, pozdrav, a vidite, gledajte neki novi video. Poz!